Mnogo se pričalo o avionima F-16 koji bi trebalo, kažu, da preokrene tok rata i ostalo. Kad se pojavi jedan F-16 i onda će sve ovako da reše sve probleme, Rusi će da pobegnu. Da, evo, informacija, dakle, Rusija upozorila članice NATO-a ukoliko avioni F-16 budu poletali iz vazdušnih baza u Poljskoj, Rumuniji i Slovačkoj, da će to smatrati da su te zemlje učesnice rata i onda će izvršiti odmazdu. Dakle, ona njih upozorava da će faktički gađati te aerodrome. Jel možemo tako to da protumačimo? To je rečeno, ono trenutka će smatrati kada poleti. Prvo, mi ne znamo koliko zemlje počele, obuka intenzivno već traje ukrajinskih pilota, što na simulatorima, što u letelicama, ali da će dobiti letelice, rečeno je kako će se dobiti letelice. Dobit će se, ne da će evropske zemlje ustupiti odmah 50-100 aviona F-16, nego se ispostavilo da će se ispostaviti kako budu priliv aviona F-35 i odlazili ti piloti na obuku, tako će ti avioni biti ustupljeni Ukrajini. Onda smo ustanovili da od 50 do 200 aviona, koliko je Ukrajina tražila, 300 aviona, ispostavilo se da oni jedva će da imaju jedva 2 eskadrile aviona. Tako da 2 eskadrile ne mogu promeniti tok, njima je potreba bila da bi oni se sukobili sa ruskim Su-35S da bi pokazali kako je F-16 moćni. Onda ispostavi se, evo sad nedavno je MiG-29 je oboren od strane MiG-31 sa raketom na dometu više od 200 km. Znači ti faktički nemaš potrebe, znači korištene su rakete R-37M, dometa skoro do 300 km su korištene, to je inače modifikovana raketa, ruska, vazduh-vazduh, kopija američkog Feniksa koja je lansirana sa američkih Tomcata. Rusi su je dobili preko Sadama Huseina kada je jedna iranska raketa završila u močvari, pa su je Iračani brže bolje sakupili, dali Moskvi, napravljena je ta raketa dugog dometa, ta raketa već duže vreme se koriste i ruski migovi 30 jedinice i koriste za gađanje i obaranje, nekoliko puta je korišteno obaranje ukrajinskih Suhoja MiG-29, tako će i u ovom slučaju biti. Neće F-16 ništa preokrenuti rat. Jer ovde svi zamišljaju da će to biti rat u kome će ukrajinski pilot, neki Mikola će da sedne, neki duh Kijeva ili tamo Buče će da sedne u avion i onda će Ruse tamo uleti među ruske pilote, ovi će svi jadni da pobegnu, da zbrišu, da kidnu, kao i onaj Čiča što je onomad oborio Suhoj sa lovačkom puškom, prelamačom, tako će i ova varijanta biti, to ti je jednostavno takva priča. Jer ovde se sada vodi rat, Ukrajinci nemaju mogućnosti toliko, imaju poletanje, ne poleću sa aerodroma, poleću sa nekih priručnih staza, puteva i tako dalje, ali sva obaranja se vrše na van vizualnog dometa.